Svaka domaćica ima svoj recept za koji smatra da je onaj pravi. Direktno iz bašte, crvena paprika se tradicionalno peče na pećima na drva. To je jedna od faza pripreme ajvara omiljenog među svim generacijama. Ne, to je toliko teško koliko mu vremena treba da se napravi dobar ajvar. Znači, ustaješ rano, pečeš papriku na pećicama, na stari način, znači na pećicama se sve peče paprika i ostavi se da se odstoji, da odstoji, onda malo kad se prohladi, sad koliko će ti trebati 2-3 sata da odstoji, onda se paprika ljušti. Vešte ruke domaćica zauzete su od jutra do mraka, jer priprema za zimnicu iziskuje puno vremena i truda. Skloni se ljuska sva i semenke. Onda se paprika ostavi da se odcedi, da ona ispusti svu tečnost, uglavnom koliko može, i onda se samelje. Prvi štampani recept za ajvar sadržao je i patlidžan, ali to naše domaćice u svoj ajvar ne dodaju. Kao i za svaki posao, i za ovaj potrebna je ljubav i tada su dobri rezultati neizbežni.